Ljudi, ovo prelepo izgleda, a preukusno je. I zdravo, dragi naši, danas pripremamo doručak u prirodi. Kao što vidite iza mene, moja lepa priroda, gde stanujemo sada u vikendici. A danas pravimo čoko ovsenu kašu. Prvo ćemo da skuvamo ovsene pahuljice i to ćemo uraditi tamo. Dakle, ovde mi je ovo. Stavimo to, malo vode i pahuljice. Prvo ćemo da stavimo vodu. Ja pripremam za dve osobe, tako da znate količinski. I stavit ću otprilike opciju na ovsene pahuljice. Sada sačekamo da se to skuva, mešamo da nam ne zalepi. Sada premestimo u posudice. Mi smo uzeli ovo, pošto ovde sve prirode, daj da budu i ove činice. Takve. Premeštamo pola nasi, pola meni. U kašu ćemo dodati košticu od kajsije sirove. Dakle, jedna kašika. Zatim sirovi suncokret oljušteni. Ko jede više količinski, može više da stavlja. Sirovi lešnik. Zatim aronija sveža. Ona je puna antioksidanta, tako da će nam staviti otprilike po dve kašike. I susa Milan, ovde imam seme susa Milana, idemo prvo to da izbrete. I stavljamo kašiku susa Milana. I sada ćemo sve ovo da promešamo. Od voća sam izabrala jednu nektarinu i dve kajse i to ćemo oljuštiti. I sada ćemo sipati pola u jednu, pola u drugu i kajsije. A sada ćemo da istupimo čokoladu. Uzela sam Kapetan Koko crnu na malo hladno ceđenog kokosovog ulja. Dakle, ubacimo otprilike, evo može, dve kašike. I vadimo čokoladu. Inače, ovo je 100% zdrav sastav, tako da ljudi, ukoliko već niste, obavezno probajte ovu čokoladu. I ubacujemo. Mi ćemo na tihoj vatri, na trojici. I sad ovu istupljenu crnu čokoladu stavljamo preko kaša. I iseckaću bananu i to ću takođe staviti preko. I evo, moj doručak je spreman. Ljudi, ovo je preukusno. Nikada nisam znala da je ovoliko ukusna zdrava hrana. Morate da probate.